Mi jako volimo da pominjemo individualnost, pojedinca, neki kvalitet koji to nosi. Međutim, u realnosti to nikog ne zanima. Ko ste vi zaista? To ako vas ne zanima, drugi neće uopšte zanimati. Zašto? Pa zato što ceo koncept društva je zasnovan na uniformnosti, na funkciji koju zajednica od vas traži. I onda će vas od ranog detinjstva, prvo roditelji vaspitavati, što je logično, da vas opreme za ovaj svet. Kako će vas opremiti? Tako što će vas učiti onom što taj svet vrednuje, to društvo vrednuje. I onda će vas usmeravati i posle će to preuzeti škola. Neće nikome biti posebno važno, koliko god danas deca idu i na ove i na one aktivnosti, ne bili se tu našli, ali shvatit ćete da ako to dete kaže, dobro, ja bi sad, ne znam, da se bavim arheologijom. Da. To sad, retki roditelji će to podržati, pogotovo sad govorimo o nekom globalu, o većini. Ima onih ljudi koji zaista idu daleko i kažu, ok, bit ćeš arheolog, to je tvoj izbor, ako te to zanima, idi tim putem, ima smisla. Međutim, većina ljudi kaže, man daj, šta će da radiš sutra? Znači, sad svi treba da budu IT-evci. Tačno. Svi da budemo IT-evci, da budemo u priči koja je, kako se to kaže, ima neki termin, ali reću, dovoljno socijalno afirmativna, tako da, poenta je da je proces vaspitanja u suštini kroz istoriju čovjeka, ja bih rekao, proces zbunjivanja.